Grad Niš, uprava i Centar za socijalni rad prvi u Srbiji su stvorili humano i toplije okruženje u kome će se odvijati susreti roditelja u postupku razvoda braka sa njihovom decom. Ovaj kutak je namenjen prevashodno za decu iz porodica gde je nastupio razvod i gde je taj razvod visoko konfliktan. Mi imamo decu koja se viđaju u kontrolisanim uslovima pod nadzorom stručnih radnika Centra za socijalni rad. Do sada se to odvijalo u prostorijama Centra za socijalni rad koje po prirodi stvari nisu namenjene za takva viđenja, tako da je ovo ogroman iskorak i prvi prostor, koliko ja znam, koji je namenski opredeljen upravo za ovu decu koja su visoko traumatizovana. To viđenje pod nadzorom za decu, gde uvek treba budemo svesni da roditeljstvo nema ni zamenu, ni alternativu, to je nešto što je do sada rađeno u mnogo drugačijim i gorim uslovima i ovo je način i grad i Centar za socijalni rad da onima koji su najvažniji našoj deci pružimo neke bolje uslove da se vide sa svojim biološkim roditeljima. Inicijator formiranja ovakvog prostora je profesorka porodičnog prava i doskorašnji republički poverenik za zaštitu od diskriminacije Nevena Petrušić, koja kaže da su ovakvi prostori uobičajena praksa mnogih evropskih zemalja koji ne traže velika ulaganja, imaju višestruku korist i za dete i za rasturenu porodicu. Stručne osobe koje rade u centru mogu ovde da pružaju jednu važnu uslugu, a to je da tu gde su kontakti deteta sa roditeljem prekinuti, gde je dete potpuno otuđeno od roditelja, da ovde zapravo mogu da preduzmu sve one što je potrebno u stručnom smislu da se taj kontakt ponovo uspostavi. To ne treba govoriti koliko je to važno za dete. Sredstva za adaptaciju i uređenje prostora u Obrenovićevoj ulici obezbedio je Centar za socijalni rad i nadležna gradska uprava, a prostor koji je u vlasništvu grada do sada je imao drugačije namene i nije uredno održavan.